sine. Mogu ti nešto piti? Pitaj, šta si mislio piti? Kad ću imati čur? Pa polako, sine, ima još vremena, ti si još mali. Meni se jada sviđa. U koga se zaljubio? Kika. Koja Kika? Youtuber, ono što igra Iksića. Pa sine, jel ti nju voliš? Ja ne volim nju, ja volim Iksića. Ona će me kuhati, dok ja igram Iksića. Bume si ti sine pamete, ne vaj na bavaci.